jutro, dobro jutro, poštovani gledaoci. Ja ću reći jutro, ne znamo kad ćete vi ovo gledati, ali svakako će ova emisija biti koja će biti korisna svima. Često u današnje vrijeme, 21. vijek, težimo ka ostvarenju mnogih ciljeva. I mnogo se pojavilo life coacheva, nekih ljudi koji nas uče kako ostvariti obilje novca, kako ostvariti idealnog partnera, kako ostvariti bolju kuću, bolji posao. A jedno je sigurno da ljudi ne teže materijalnim stvarima, već teže tome da budu srećni. Prva stvar u postizanju svega toga je svakako emocija. Emocija je ono što nas gura napred i što nas drži živima i nemojte da zaboravite to. Najbitnije je kako se čovjek osjeća i da li je srećan, a kada je čovjek srećan i zadovoljan, onda će sigurno ostvariti sebe na svim poljima. Za više informacija danas će govoriti Elizabeta Knežević, emocionalni terapeut. Dobro jutro, dobro nam došla. Bolje vas našla, hvala. Ja sam dobro rekla sve. Da, odlično, čestit. Bravo. Ajmo onako na samom startu da mi ispričate kako ste vi i zašto počeli da se bavite emocijama sobom. I prvenstveno sobom. Kažu da prvo moramo promijeniti sebe, a ne tražiti krivce u drugima. Jeste, da. Moja neka parola još od pre 15 godina na mom ličnom profilu piše onako: menjajući sebe, menjamo ljude oko sebe. I koliko god mi je to tada onako zvučalo kao kako je vrijeme išlo, zaista se uveravam svaki dan i na svom ličnom primjeru, a najviše na primjeru u radu sa klijentima, koliko to zaista radi. Jer kada promijenimo sebe, prosto ta promjena energetski se dešava i htjeli mi ili ne, definitivno se mijenjaju ljudi oko nas i okolnosti. Malo je teško za razumjeti, ali radi. To je ono što je najvažnije. Koliko vam je NLP pomogao u svemu tome? Ljudi često brkaju pojmove šta je NLP, da li je to neka manipulacija drugim, kao nemoj ti to na meni da primenjuješ, kao neka ja imam svoj zdrav razum, ili kako su stari ljudi živeli bez NLP-a pa su bili normalni. Da, pa to je možda si baš pravu reč rekli, kako su stari ljudi živjeli bez NLP-a i živjeli. Tako što su oni živjeli NLP intuitivno. Uh-huh. Jer NLP je u stvari nauka koja nas vraća sebi i koja nam objašnjava, prvo da kažem NLP šta uopšte znači. Znači, to je skraćenica za neurolingvističko programiranje. To neuro se odnosi na to što NLP izučava sve procese u našem mozgu, svesno, nesvesno, sve obrasce ponašanja, znači sve ono što se nalazi u našem umu, stečeno, nasljeđeno, kako god. Lingvističko, zato što izučava našu verbalnu i neverbalnu komunikaciju, objašnjava u stvari kolika je moć reči, kolika je moć naših misli i koliko je neverbalna komunikacija u stvari prisutna u svakoj komunikaciji, a programiranje se u stvari odnosi na reprogramiranje. Znači, NLP nas uči kako da sve one obrasce ponašanja, razmišljanja, navike i tako dalje, koje svakodnevno koristimo, a nisu nam korisni i ne vode nas u pravcu u kom bismo željeli. Znači, uči nas kako da reprogramiramo te naše obrasce ponašanja i razmišljanja kako bismo, jel da, stigli tamo gdje želimo i kako bismo živjeli, naravno, lakše i lepše. Tako da NLP u suštini nema nikakve veze sa programiranjem drugih ljudi, nego isključivo se bazira na osobi koja to izučava da lakše razume sebe pre svega. Znači, meni je zaista NLP onako bilo, ja uvijek kažem, otvorilo mi je treće oko, zato što sam shvatila upravo to, znači zašto sam ja takva kakva sam, zašto se ponašam tako kako se ponašam, zašto reagujem tako kako reagujem, zašto razmišljam tako kako razmišljam, a onda i drugi ljudi, znači zašto su jedni ljudi spori, drugi su brži, zašto jedni kasne, drugi su tačni, zašto su jedni jako detaljni, drugi su naporni, treći su, mislim, naporni pod znacima navoda. Su razlike u stvari u ljudima dovoljan pokazatelj da svi moramo da krenemo od sebe sa promjenom? Da, suštinski svi konflikti među ljudima nastaju zato što
ja želim da sve bude po mom ili čim se neko drugačije ponaša, odmah dobije etiketu da je ovakav ili onakav. I po mom nekom mišljenju NLP bi definitivno trebao još u osnovnoj školi da se uči, možda od nekog petog razreda. I kada bi deca već tako mala znala da su te razlike u stvari napravljene da bi se ljudi dopunjavali, jer ono što znam ja, recimo, evo konkretno sada, ja sam logičar, matematičar i tako dalje, ti si kreativac, znači sve ono što ti znaš, ja najverovatnije ne znam. S druge strane, sve ono što ja znam, tebi verovatno teže ide, ali nas dve zajedno možemo čuda da napravimo. Međutim, ljudi vrlo teško prihvataju te razlike i uopšte nemaju svest o tome koliko jedni drugima baš tako različiti možemo da pomognemo i da unapredimo čitav ovaj svet, ne samo nas. Ljudi uglavnom pokušavaju da nađu rešenje negde spolja i tragaju i potežu za nekim slamkama spasa, da li u nekoj veri, da li u nekim isceljiteljima, žele neke stvari da im se tako prosto jednim klikom reše u životu i možda oni tu na neku autosugestiju uspeju nešto da promene u životu ili da ubede sebe da je nešto drugačije. Koliko je put osveštavanja i promene u stvari jedan dug put i ja mislim da se on nikad ne završava. Da. Kada jednom zakoračite. Da. Pa moj neki put, da kažem da su neke prve promene se desile, moj život je recimo bilo posle 5 godina. Naravno, kako ja nisam prekinula sa tim, posle 10 godina je to već mnogo bolje, posle 15, ali ti prosto što više učiš, to više shvataš koliko malo znaš i koliko tu još ima da se radi, tako da rad na sebi je definitivno nešto što nema kraja. A spomenula si to, te stare ljude, nekada su ljudi bili povezani sa sobom, bili su povezani sa prirodom i bili su povezani sa svojom intuicijom. Danas je većini ljudi intuicija jako zatrpana, puno je faktora koji na to utiču i jako su se ljudi odvojili i od sebe i od prirode, a u stvari u nama i u prirodi su sva rešenja i sve informacije imamo tu, ali ne koriste. I onda nam u stvari treba taj NLP ili već neka nauka da nas vrati svemu tome i da nas podsjeti da ne treba da činimo drugima loše, da se iza svakog postupka krije dobra namera. Mislim, tu postoje neki aksiomi na kojima se bazira NLP i koji sve to jako lepo objašnjaju i u stvari nas vraća i šire nam tu neku percepciju i znanje da možemo bolje da razumemo svakog čoveka. Ali to sve da se mi ne nerviramo. S koliko ste vi godina odlučili, shvatili da je potrebna vama promjena, eto na vašem primjeru ili na tvom primjeru, ja nikako da se prebacim, tipa vi, na tvom primjeru, kada si ti shvatila, sad stvarno moram da se menjam, ovako ne ide, koliko si godina, ako me smijem da pitam, imala i šta je bio okidač? Pa, moj okidač je bio onako prilično neugodan, ja sam pogledala smrti u oči, znači ja sam se 2005. našla mrtva na operacionom stolu, imala sam u 7 dana 2 teške operacije, da sam preživjela, 3 dana u komi sam bila. Tako da, ono, mislim... I kako gore? Zanimljivo. Ali, prosto to kada... Evo, snimali neko iskustvo, se sećate nečeg isto? Pa, ja se sećam samo nekih tunela, tako nemam. Tunela, to svi vide uglavnom. Nemam, Evo, bilo lepo, onako, osjećaj ili kao da je strah? Ne sećam se, znaš, jako je davno bilo i nisam ja tada imala ovu svest, znaš, ali definitivno, znaš, tu nema dalje, ono, dotakneš dno i nisam ja baš imala ni mnogo izbora, nego da krenem da nešto menjam, tako da sam ja sve bukvalno u svom životu promijenila za ovih 18 godina. Kad kažeš sve, šta si prvo? Pa bukvalno sve, znači promijenila sam svoj način ponašanja, razmišljanja, odnos prema sebi, okruženje, ljude kojima sam okružena. A što misliš da je bio okidač do tada? Posao, stres, šta? Pa, moji pogrešni programi i to što nisam dovoljno cenila sebe i što prosto sam išla protiv sebe. I mislim, to većina ljudi... Kad kažeš protiv sebe, to je za one ljude koji možda... Pa da ono donosila odluke, da, koje uopšte nisu u skladu sa mnom. Ali to je onako poruka za ljude koji možda ostaju na poslovima, koje ne vole, koje su u brakovima. U vezama, gde trpe, pate. I koliko vam može to da se trpi? Ne dugo.
Pa ima ona jedna stara poslovica, opet da se vrati, o možeš kako hoćeš, ali ne možeš dokle hoćeš. Znači, individualno je. Najviše zavisi od toga koliko godina imamo, zato što do neke 30, 35 naše telo može puno toga da kompenzuje i sve to što skupljamo u sebi nekako još ne izlazi. Ali posle 35. definitivno sve izlazi na površinu i tada kreću prva oboljenja. Neki simptomi koje ljudi uglavnom ignorišu. Ali, da, pa ne, nego prosto ignorišu. Znaš, kao boli me glava, ali on, to je od klime, to je od vremena, popijem kafeti, ne mogu da spavam, a ništa, uzet ću jedan broj mazepama, sigurno mi je to zbog ovoga, zbog onoga. Ne znam, dobiješ alergiju na hranu. Niko te prve simptome uopšte ne shvata ozbiljno. A to su u stvari, da, a to su u stvari sve simptomi gde telo javlja da treba nešto da se menja. I šta ti kažeš, da li trebaju ljudi to odmah naglo da promene? Naprimjer, shvatila sam sad, nije mi dobro na ovom poslu, odmah sutra dajem otkaz. Je li to moguće uraditi? Pa, a ljudi to pokušavaju, onda upadne još u veće, složit ćeš se, probleme. Da, ovaj, kako da se oni pripreme za tako neke kardinale? Pa, mora se napraviti plan. Plan, znači, kako želim da izgleda taj neki sljedeći posao, kakvi su ljudi tamo gdje ja želim da radim. A trebamo da pišemo? Da, da, obavezno. Znači, pisanje rukom je jedna posebna tema koja je jako važna za čovjeka, koja je također jako zapostavljena, znači ljudi više uopšte ne pišu rukom. I zaboravili smo. Ja recimo mojim klijentima jedan od zadataka kada radim s njima je to da odvoje 10-15 minuta dnevno, da uzmu jednu olovku i svesku i da pišu šta im pada na pamet, kako se osjećaju. Znači, vrlo kratko. I ja nekad imam utisak, kad ja ljudima kažem da treba da pišu 15 minuta, nekad je reakcija kao da sam im rekla da treba ašovom da prekopaju ar zemlje, recimo. Toliko ove ljudi imaju otpor, a pisanje rukom je izuzetno, izuzetno važno, zato što pisanje rukom razvija fokus i koncentraciju, jer ti dok pišeš, tebi je konstantno pogled u jednu tačku fokusiran, što inače nije. Zatim pisanje rukom razvija u mozgu centar za razvoj i napredak i također pisanjem rukom se sve to što smo zapisali mnogo dublje urezuje u naš mozak. Da, tako da pogotovo ako pišemo ciljeve, super da, ovaj, da pišemo rukom. Tako da kad je promjena posle, bilo kakva promjena, najvažnije je da znamo gdje želimo da budemo za godinu, dve, tri, pet. I ono što ja ovdje kažem... Ali precizno gdje želimo da, da budemo. Pa dobro, koliko ko zna, vrlo često ljudi ni ne znaju ono što, ali hajde barem neki okvir, nešto što da, znaš danas da, je ono, da se često zapiš. Ljudi ne znaju ni šta im je cilj. Kaže, ja prosto ne često, znam nego... šta mi je cilj, ja ne znam kao čime želim u životu da se bavim. Da, ja sam sad za novu godinu, pošto ja imam jedan iz 2020. svoj super seminar za ciljeve, pa sam ga onako pustila, imala sam nekih 18 ljudi, radila sam jedan na jedan i ovaj, onda tamo postoje neka pitanja, znaš, i u stvari najveći problem kod ljudi je ta nejasnoća ciljeva. Aha. Zato što kada su dobili da pišu, ne, nego šta više, kaži? Manje, bolje, lepše, znaš, kao hoću da imam više vremena, da manje radim, da više zarađujem. To je sve bla, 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 mozgu, znači to njemu ništa. Znači, cilj treba da bude jasno definisan i kreiran, kao kad kao, recimo upecamo zlatnu ribicu i kažemo hoću to i ona to stvori. Znači, to ili mora kao biti... kad u restoranu naručujemo jel. Jeste. Znači, to mora biti jasno definisano. A ljudi, uglavnom, sve im je više, manje, lepše, gore, bolje. I to je jedna potpuna nejasnoća mozgu i on ni ne zna šta da radi. A to možda iz razloga što su nam onako od malena usađeno da mi ne smemo, da želimo, da je skromnost vrlina i da prosto kao moramo da budemo zadovoljni sa onim što imamo. Ima deo toga, ali nisu ciljevi, ne moraju ciljevi da budu avioni, kamioni i ali sve ne jedno, znam nekom ništa. Je i to sve zavisi od čoveka do čoveka, ali generalno mislim da je u našem mentalitetu to želeti više. Nemoj ćuti, ja znaš kako Pera živi, ali znaš kako Marija, pa da. Ti da, i naročito za ljude koji, na primjer, nisu imali ništa pa su ostvarili nešto, uvijek se taj neki uspeh osuđuje kod nas. Da. Ja kad kažem redko kad hoćeš, se podrži. Koliko hoćeš, kao želim više da zarađujem. Ja kažem, pa dobro, koliko je to? Sramota je da kažem. Jako im je teško da izgovore. Ja onda pitam, je to 500 eura, 1000 eura, 2000 eura, koliko je to? I onda oni, ja kažem, slobodno. Koliko je najviše rekao neko? Pa imam 5000, recimo. Pa dobro. Ja kažem, rekao, ali slobodno, rekao, pa samo reci, ja papir trpi sve, mislim. Ono, ajde, igramo se, ovaj, zapiši, pa... Šta? Ja kažem, sebi svake godine mora zarađujem bar 500 više nego prošle. Da, pa to je meni cilj.
I to je korektno? Super. Jeste. Pa jest, do 50 godina i koliko ću imati. Da, znači problem je što ljudi nejasnoće u ciljevima. Sad, i šta je problem? Da li prvo treba staviti neko, na primjer, da mi cilj bude da ja budem bolja osoba? Pa tek onda kad sam ja bolja osoba, onda ću ja da poželim bolji posao, boljeg partnera. Ljudi traže boljeg partnera, a ništa ne nude. Da, znaš naprimjer, kako, kada se kreiraju ciljevi, oni se kreiraju po svakom segmentu života. Znači, tu se ne priča samo o poslu i financijama. Znači, kada kreiramo ciljeve, ima 8 krugova. Znači, to je i lični razvoj, to je i zdravlje, i porodica, i društveni život, i prijatelji, i posao, i financije. Znači, sve obuha i za svaki taj segment treba da se postavlja jasno definisan cilj. Za sve to trebamo ispisati. Da. Mislim, to... To je teško. Pa, mislim, problem je u tome što ljudi to ne znaju. I okej, zato postoje koučevi, treneri, da, koji mogu, jer to se ne uči nigde u školi. Šta vam je NLP doneo? NLP mi je doneo jednu fenomenalnu komunikaciju sa ljudima, da mogu stvarno da razumem sve što nekada nisam mogla da razumem. Recimo, ja sam se ježila od ljudi koji kasne. Znači, ja sam bukvalno kao devojka sve ljude iz svog života koji su kasnili eliminisala, da. Jer sam ja išla, ne poštoješ moje vreme, ne poštoješ mene, nemam mi šta da pričamo. Ali to nije i verovatno sam se, pa znam, i verovatno sam se možda i lišila nekih dobrih ljudi, ali okej, hvala Bogu, hvala NLP-u, pa sad znam. Znači, ja danas znam da ti ljudi koji kasne, oni ne kasne zato što su bezobrazni, bahati ili zato što žele da kasne, nego zato što prosto ti ljudi uopšte nemaju percepciju koliko je 5 minuta, koliko je 10 minuta, koliko je sat vremena. Bravo, kako su dobre. I onda, dok ja recimo u svakom trenutku znam koliko je minut, 5, 10, mislim... Meni kaže, sestra, ti nemaš pojam o vremenu. Nema, ali to je zato što postoje ti određeni metaprogrami, u NLP-u ima 42, ne, mislim... Postoji 42 meta programa koji su, svi su u paru i oni su kontra jedan od drugih. I konkretno kad je vreme u pitanju, postoje ljudi koji su kroz vreme i koji su u vremenu. Znači, ljudi koji su kroz vreme, njima je ta vremenska linija ovako ispred njih i oni jasno vide prošlost, sadašnjost, budućnost. To su ljudi koji su organizovani, koji imaju ciljeve, koji nikad ne kasne, koji tako znaju da u svakom trenutku koliko je sati. Ali to je zato što im je vremenska linija ovako ispred njih i oni imaju tu sliku. Ljudi koji su u vremenu, njima ide vremenska linija kroz njih, znači napred pa kroz njih nazad, i oni su u vremenu i oni iz tog razloga nemaju pojam o tom vremenu. Njima je uglavnom budućnost napred, prošlost iza, kada pričaju vrlo često tako pokazuju. I onda oni su onako, žive u trenutku, više su hedonisti, više su ajde jednom se živi i tako dalje, ali nemaju taj osjećaj za vreme. I kažem, ne zato što ne žele, nego zato što prosto imaju taj metap. I onda meni, kad ja to kažem, pa znaš kako, onda meni ljudi uvek kažu, a dobro, kako stignu na vreme na posao? Kada, recimo, ako neko radi od 8 i zna da ne smije da kasni, on je negde jednom probao i zna da mora da ustane u 6, da njegove radnje, spremanje i tako dalje traju do 7 i da je to neko vreme kada mora da počne da bi stigao. Međutim, i dalje je to pod velikim stresom. Oni stižu, ali stižu zato što je to onako isprogramirano, i oni i dalje će stizati na posao, ali recimo kad je neko druženje i zabava, tu će uvek kasniti zato što opet se opuste i nemaju tu predstavu o vremenu. Tako da, hvala NLP-u zaista, zato što ja sad imam neke svoje prijatelje koji su tako i jednostavno prihvatim ih tako, znam da svaki dogovor sa njima da ću čekati ili da ću kasniti ili kažem ranije, ma da, ali mislim, uopšte me više to ne uznemirava. Mene tako, na primjer, kažu, znamo da kasniš, dođe u pola dva, ja dođem u pola. Ali kreativci, oni uglavnom kasne, zato što... E, dobro, znači ja ne kasnim, ja sam kreativna. Da, kreativci uglavnom kasne, zato što... Eto, čuli ste. Eto. Zanima me ovako sad, nadalje, znači NLP vam je dosta pomogao u odnosu sa ljudima, da razumete bolje druge ljude. I svoju decu i prijatelje. I svoju decu. A ste imali, na primjer, sa svojim decom ili svojim roditeljima, partnerima, neki izazov? Pa sa roditeljima... Kao tvoji su, pa moraš da ih trpiš. Ne, sa roditeljima, nažalost, ne, pošto sam mlada ostala bez roditelja, ali recimo za decu mi je puno značilo
zato što opet ti neki programi, driveri u mozgu su njima potpuno drugačiji po svim aspektima. I onda sam se uvijek pitala, bože, kako ova deca, ono, od iste majke, oca, isto vaspitavan, isto odrastali, a tako potpuno različiti. I onda mi je i tu NLP jako pomogao, ali nije pomogao samo meni da ih ja razumijem, nego sam onda ja i njima pričala da se i njih dvojica međusobno bolje razumeju, jer normalno da su jedno drugom išli na živce tako potpuno različiti. Tako da kažem, kada bi se to u osnovnoj školi učilo, mnogo manje ljudi bi bilo kojima je potreban emocionalni terapeut. Pa dobro, s obzirom da ste rekli da čovjek treba da se vrati u prirodu, a čovjek je odavno otišao u grad. Da. Ja ovaj kažem grad, rad. Pre su radnici živjeli u gradu. Da. I mislim, ljudi su živjeli po selima i uživali u prirodi, bili povezani sa prirodom, ali dobro, sve je tako, moramo biti u koraku s vremenom. Opet beže. Opet sada ljudi beže. Opet, da, i ja isto, sad ću još malo. Ja van grada, nego da nastavimo dalje, znači vi ste onda shvatili kroz taj rad sa NLP-om, ako sam ja dobro shvatila, da je u stvari ključ i srž svih problema leži u emocijama. I kako, pa, što znači biti emocionalni trener? Emocionalni terapeut. Pa, između oslag, Milton Erickson, koji je utemeljivač NLP-a, on je napravio taj jedan Mercedes model, gde on rekao da su um, telo i emocije deo jedinstvenog sistema i da sve jedno na drugo utiče i da promenom jednog dela se bukvalno menja ceo sistem. NLP se bavi umom, znači onom širi perspektivu, daje nam neka nova znanja, širi nam percepciju, povećava nam nivo fleksibilnosti i tako dalje, što je da umiruje emocije u smislu da nas mnoge stvari više ne nerviraju i ostalo, ali za rad sa emocijama su zaista potrebne posebne tehnike, s obzirom da su svi problemi koji utiču na emocije se nalaze u nesvesnom. I onda sam ja na tom mom putu, mislim, meni je NLP bio nešto, mi otvorilo samo vrata jedna, gde je dalje krenulo puno toga. Ja sam završila za Reiki terapeuta, pa sam završila za yoga učitelja, pa onda tehniku PEAT od našeg Živorada Slavinskog, 7 nekih različitih, coaching, razvojni za rad sa ljudima, business coaching za rad sa preduzetnicima, tako da puno toga, energy coach, mislim, ni ne znam, ono, zaista imam brdo sertifikata, da, i onda sam u stvari pre par godina, kada sam sve te tako sertifikate sabrala i kad sam videla da to više nema smisla, tad sam u stvari i stavila sebi taj naziv trener za razvoj ljudskih potencijala i emocionalni terapeut, ili ja u stvari sve što radim s ljudima radim u svrhu da rešimo emocije i da se pokrene taj potencijal kod ljudi koji svi imamo, ali u stvari emocijama zatrpan. Svi imamo neki potencijal skriven. Svi imaju. Ogroman potencijal, međutim, emocije su te koje zatrpavaju naše energetsko telo i gase taj... samo negativne. Samo negativne. Negativne, one zatrpavaju taj naš energetski potencijal i onda ljudi prosto, jer to je kao da sad recimo ja na leđima imam 200 kila, znaš, neko nosi, onako ako bi sad figurativno objasnila, neko recimo nosi 20 kilograma nekih emocija, neko nosi 200 kilograma, neko nosi 2 tone. I sad ovaj ko nosi 20, on se kreće, ali onako, sporo. Ovaj koji nosi 200, on se jako sporo kreće, znači ne može da postigne. Oni koji nosi 2 tone stoji u mesto. Treba skinuti taj emocionalni teret sa sebe, jer nas on u stvari koči i on drži zarobljen taj ogroman pokretački potencijal koji svako od nas ima, ali ljudi to ne znaju. Onda ja vrlo često čujem od ljudi kao ja sam lenj. U stvari ljudi nisu lenji, nego su zatrpani i ta zatrpanost im čini da oni nemaju volje, energije, oni žele nešto. Ja imam puno klijenata koji žele kad dođu s posla i da treniraju i da se druže. Međutim, džabe, ona kad dođe kući, ona je baterija na pola. Zašto je to tako? Pa zato što im je treći energetski centar blokiran i zato što tu je centar naše životne energije. Iz tog razloga nema i onda tu nema volje, nema motivacije. To su ljudi koji ležu umorni. Kako se taj centar leči? Šta se tu radi? To je Reiki, je li tako? Znači, može da se radi ovi tretmani koje ja radim, znači da se oslobode
te blokade, reiki tretmani, znači energetski i naravno vežbe svesnog disanja. Tačno, postoji disanje koje jača taj treći energetski centar. U suštini ima jako puno tehnika. Kako je to disanje? Nešto iz dijafragme? Da, da, iz dijafragme, odsečan onako izdah na nos, da, da, ali na nos sve, da, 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 na nos. To što si sad rekla, ali na nos, to se zove brzo vatreno disanje. Ono kao da ćemo da se porodimo, tako prilike. Pa, recimo, samo na nos, da, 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 da. I to se zove i brzo vatreno disanje. Znači kad je čovjek u stresu da uzme tako da diše i bit ćemo odmah. Ne, čovjek kad je u stresu, onda treba da diše duboko na nos i stomaka, jer duboko disanje, to dugačak udah i dugačak izdah, umiruje rad srca i umiruje naš mozak. A ovo brzo vatreno disanje podiže nivo energije u telu, to je kada osjetimo da smo umorni i da nam je baterija na izdisaju. A kada smo podignuti, znači kad nas je neko zalepio za plafon i kada smo poludeli, onda treba duboko disanje, 5-6 puta i automatski se menja taj energetski status, menja se slika, menja se ton i onda možemo da dalje funkcionišemo. Možeš mi ispričati neku priču na koju si baš ponosna, na nekog klijenta koji je to baš bio onako nesiguran, nesvestan, a gde je danas, naravno? Samo neku priču na koju si najponosnija, na koju si ti uspela da napiš. Pa mislim, ponosna sam u suštini na sve moje klijente, zato što zaista puno postignu, ali sam možda najponosnija na jednu moju klijentkinju koja se meni javila pre 2 godine i koja je želela da se ubije. Do te mere je njoj bilo sve i ona, ja sam se poznavala njenu sestru rođenu i sad kako je ona mene znala preko sestra, ona je mene zvala da se vidimo i sećam se da smo sedeli u kafematu, to je jedan lokal u Novom Sadu i ona je meni ispričala sve šta je muči, ja sam rekla ništa ne brini, sve ćemo rešiti. I kasnije ona meni rekla, kaže, a ti meni onaj dan pričaš, ništa ne brini, sve ćemo rešiti. Ja sam mislim, šta ćemo rešiti, šta priča ova? Međutim, rešili smo sve. Ona je danas potpuno druga osoba, znači ona meni, ne znam, ustaje ujutru, trenira, nikad nije mogla ni da trenira, a kamoli da ustane ujutru, ni da se smeje ujutru. I onda me posle 6-7 meseci krenula sa mnom na trening i ona kaže da je meni neko rekao da ću ja u 7 ujutru biti na treningu i da ću se smejati, kaže, ja ne bi verovala. Tako da ona potpuno jedna druga osoba, naravno promijenila odnose sa čitavom svojom porodicom, sve je izgladila, sve je unapredila, ona se dobro osjeća, promijenila je posao i ona je završila za reiki, da radi sebi reiki tretmane svaki dan. Radili smo i ciljeve, mislim sa njom sam baš dugačak program radila, ali suštinski za godinu dana rada sa mnom, znači svaki čovjek može da promeni ono svoj život iz korena, bukvalno iz korena, sve što želi. Naravno, ako će da sluša i da radi. Šta je najveća prepreka ljudima kada je promjena u pitanju? Da li su to godine, pa kao već je kasno za mene? Pa šta ja znam, moji su dosta stariji, mada da, većina misli da kad pređe 35 u 40 da nema to šta se menja, mislim ja sam promenila 4. put profesiju sa 45 godina, tako da za mene je to skoro okej, ali da, većina ljudi ima to, ali definitivno je najveća promjena, prepreka to što naš mozak pruža otpor promjeni. Znači, on neće ništa novo, jer on voli te stare, utabane staze na kojima se u stvari ne troši na energija, gdje ljudi žive na autopilotu. Ali kada ti trebaš nešto da menjaš, onda se ta autopilot gasi i sad odjednom umjesto da, ne znam, idemo vuda ili da radimo ovo ujutro, ono sad ti trebaš da radiš nešto drugo. Tako da je mozak taj koji u stvari najveći otpor pruža, ali iz tog razloga ne može da se radi mnogo promjena odjednom. Najveći problem je to što ljudi hoće sve odjednom. Nova godina, prvi. Da, da, sad od sutra ustajem, ne pijem, ne pušim, treniram, ne jedem meso, meditiram, čitam, mislim. Tapkam, FAT, zapisujem ciljeve. Piši, propalo. Ne može. Znači može, recimo ja imam... Koliko promjena može? Znači evo da kažem, na primjer, od sutra počinjem da treniram, evo na primjer. Jedna po jedna, pa recimo da treniraš 3 mjeseca. Onako 3 puta nedeljno, pa kad ti se to nekako ustali, kad već ti osjetiš neki rezultat. Ali ne možeš da treniraš i da jedeš isto.
Pa šta ja znam, mislim, zavisi ko šta želi, ali u svakom slučaju i samo da kreneš na trening je mnogo bolje nego da ne treniraš. Čak i da jedeš isto, da. Već trening je neka promjena. Pa onda neka druga, ne znam, pijem 2 litre vode, pa onda ne znam, izbacit ću slatko ili izbacit ću ovo. Ali definitivno mora jedno po jedno i uvijek kažem nežno prema sebi. E. Zato što ja sećam prijatelj jedan moj jako dobar, on je pre 4 godine tako krenuo meni. Kao je, Eli, od sutra ću ovo, ja umrla od smeka, ja kažem, ne može tako. Od malo sutra bi. Da. Međutim, evo, 4 godine kasnije, on je 70% tih promjena već uveo. Znači, potrebno je vreme i istrajnost, naravno, a da bi bili istrajni, najvažnije od svega da znamo zašto mi želimo to nešto da promenimo. Znači, to zašto mora biti jako veliko i jako važno. A da li to trebamo da zapišemo? Zašto? Pa da, naravno. Naravno. Aha. Mislim, ciljevi koji nisu zapisani, nisu ciljevi. To Stvarno. Su samo neke želje. To koje su fantazije. Da, to su tako neke želje koje mi imamo, ali cilj da bi bio cilj i da bi imao bilo kakvu šansu da se ispuni, znači ima tačno, znači mora da postoji rok, tačno šta je i sve neke detalje koje sadrži, da bi to imalo neku šansu. Ja, recimo, veruješ ti u sudbinu, to me zanima. Jel postoji za NLP trenere sudbina? Ili... Ja definitivno mislim da smo mi krojači svoje sudbine i da možemo sve da promenimo, jer to sudbina je u stvari daješ svoj život u ruke nekom drugom. Znači ja tu ništa ne mogu, sudbina je tako htela i to je to. Znači bukvalno svoj život više nije u tvojim rukama, nego si ga prepustila nekoj sudbini. Mislim da postoje neki okviri, jer kao neko ko puno čita i uči, znam da putovanje duša iz života u život i tako dalje, i znam da mi u stvari svako od nas je izabrao neki ovaj život koji živi da bi nešto naučio, napredovao i tako dalje, i u tom smislu neki okvir postoji, ali sad nešto sudbina kao sudbina, pa kao meni je suđeno da ja budem nesrećna, ne, ti želiš da budeš nesrećna i biraš svaki dan da budeš nesrećna, a možeš to da promeniš. Da, to jako zvuči onako sve da pije vodu, ali šta ćemo sa ljudima kojim prosto nisu odabrali da žive neki život? I to je isto njihova odluka. Šta oni su odabrali prije nego što su došli na ovaj svet? Pa ne, nego oni danas biraju da ništa ne rade i da ništa ne menjaju. Jer ti danas realno imaš na dohvat ruke sve što ti treba. Znači, ali oni nisu na toj razini svesti, pa, da okay, mogu da... Da, oni su, pa tu sad imam 5 nivoa svesti kada dolazimo, znači 5 nivoa duša postoji i svako od nas dođe naravno na različitom nivou i iz tog razloga mi se i družimo sa određenim ljudima, a neke tamo ljude nikad ni ne upoznamo. Zato što oni uopšte nisu na našem tom nivou duše ili nivou svesti, kako da kažem. Tako da ima i toga naravno, neko je došao na prvom nivou i ta ima još da uči i da se muči, trudi, radi. Zanima me, rekli ste da se vi pitate u školama se učio NLP. Koje knjige bi prvo dali deci, onako koja tek kreću u život da pročitaju? Ja znam. Ili ne, primjer devojkama. Da, ili bilo kome, evo top 5 knjiga koje treba svako da pročita. Pa ima jedna super knjiga koja je Stefanu mom promenila život, a to je Glad od ove Mirjane Bobić Mojsilović, koja upravo govori o toj pohlepi ljudskoj, jel da, kako da i koliko je sve to beznačajno, kako na kraju čovjek shvati da šta ti vredi 10 stanova kad provede život u avionu ili u hotelima, ili šta ti vredi 5 automobila kad realno uvijek voziš samo jedan, čemu ne znam svega. Tako da ta priča, ta knjiga od Glad od Mirjane Bobić Mojsilović je onako jedna super light knjiga. Onda je imao Dwayne Dyera Magija života, gdje on objašnjava recimo baš to kako se kreiraju ciljevi i kako možemo tu našu budućnost da, da kreiramo, da živimo srećni, zadovoljni i uspešni, jer NLP nas u stvari uči da budemo uspešni i srećni istovremeno. Znači da ne moramo da biramo, nego da možemo da budemo u skladu sa sobom i da budemo uspešni. Ali to ne znači da imamo milione, jer kada imamo milione, to samo znači da imamo dovoljno novca. To i dalje ne znači da, da smo mi srećni. I više da je problema. To uspeh, da. Više problema, i mislim danas je sve više tih bogatih ljudi koji se drogiraju, piju, imaju više kilograma. Znači to je sve
dokaz tog nivoa svesti da je to samo ego koji vodi, a da to definitivno nema nikakve veze sa srećom ni uspehom. Tako da ta magija života isto je super. Onda ima telomere. To je isto onako jedna light knjiga. Znači sad dajem sve onako što je baš za široke narodne mase, da nije ništa stručno. Telomere je super knjiga koja objašnjava naše telo na nivou ćelije jednostavnim jezikom i šta je to sve što utiče na te naše telomere. Tako na da te onako, ćelije. Na ćelije, ja, da. Koje šta utiče sve? Muzika? Bukvalno sve. Sve? Znači od onog gde živimo, znači u kom kvartu živimo, da li živimo u nekom kvartu gde moramo stalno da strepimo, da li ćemo biti opljačkani, napadnuti ili tako dalje, da li radimo težak posao u mraku sa nekim štetnim supstancama ili radimo neki posao sa nekim ljudima gde je dobra atmosfera ili radimo ono što volimo. Znači bukvalno šta jedemo, bukvalno se. Ja sećam i tad sam imala jedan serijal postova gde sam uvijek onako sve je važno. Znači bukvalno sve je važno, sve. Koliko utiče i hrana i muzika i okruženje, apsolutno sve na nas. Jeste, sve. Šta bi ljudi trebalo pre nego što je to, možda žele da vam se obrate ili da vas kontaktiraju, a malo da dovedu sebe u red, šta bi trebalo mi to od sutra da počnemo da radimo ili da ne radimo? Pa ono što ja uvek ljudima preporučujem, to su te vežbe svesnog disanja. Da osvesimo disanje, je li tako? Pa ne, da počnu da rade 10 minuta dnevno te vežbe disanja, znači postoje tačno 4 disanja koja povećavaju nivo energije, koje balansiraju levu i desnu hemisferu mozga, koje utiču na fokus. Disanje je toliko bitno. Da, pa mi 80% naše životne energije unosimo disanjem, a samo 20% unosimo kroz hranu i sunce. E sad, ljudi koji sede po ceo dan i koji se ne kreću, koji nemaju fizičku aktivnost, nešto da dižu puls, znači njihova pluća bukvalno rade na 20% i puna su ugljen dioksida i raznih toksina i naravno nemaju životne energije. Tako da tih 10 minuta, zato krećemo od tog, znači minimum 10 minuta, to je nešto što mislim da svaki čovjek može da odvoji na mom YouTube kanalu, a i na mom Instagram profilu, pa tamo u opisu ima taj video o svesnom disanju. Znači 10 minuta dnevno da krenu sa tim. Znači samo da počnu da rade ujutro disanje i to ko je radio mjesec, već poslije 7 dana je osjetio razliku. Znači zato što taj nivo energije prosto ne može da se ne osjeti, a nivo energije 10 dalje... 10 minuta pravi toliku razliku. Jest. Koliko vi sad svesno dišete? Sve vreme ili... Da. Ja već 5 godina svako jutro, znači to je sad već nekih 1500 jutara recimo, odvojim 15 minuta ujutru za te vežbe disanja, uradim lagano razgibavanje, ono, 3 pozdrava suncu, to je bukvalno da se pokrene... Tibetanc. Da, da se pokrene metabolizam, varenje, probava, ojača malo tetive, zglobove, razmrdam se, pokrenem čitavo telo i sigurna sam da je to jedna od osnovnih tajni i moje energije i bistrog uma i toga što izgledam kako izgledam. Svaka čast. Tako da, to je definitivno nešto što... I posle toga, šta je još? Ili imate neki sok koji pijete, neku voćku koju pratite, koju imate neke vitamine? Ja pijem rtenski čaj ujutru. Rtenski čaj? Da, zato što je on jako dobar za pluća i za te disajne organe. Vi ste se baš fokusirali na disanje. Meni disanje nikad na kraj pameti nije bilo. Toliko je bitno disanje. Znači 80% energije unosi se disanje. A jel pomaže tu hiperbarična komora? Pa hiperbarična komora, ona pomaže, ona podiže nivo kiseonika u čitavom telu, ali ne možemo to raditi svaki dan. Evo, ja ću sad da dišem. Da. Pa imaš tamo video. Ja zaboravim nekad da dišem. Ali znaš ti koliko ljudi zaboravi da diši? To je... Ja, na primjer, kad plivam, ja ovako plivam i ne dišem. Dok si ludavi. Ili, na primjer, ako dižem neki teg, ja dižem i ne dišem uopšte. Ja sećam kao malo ono, plivam i ne dišem. I onda kad dođem, poplave mi usta koliko nisam dišao. A kada smo pod stresom, naše čitavo telo je u grču i pluća su zgrčena i tada dodatno mi ne dišemo. Još plus ako puše. Da. Tako da imam klijentkinje koje onako godinama nisu disale i koje, recimo... Kako su žive? Pa, mislim, godinama nisu disale puni kapacitetom, nego su osjećale, imale su te blokade energetske, uglavnom se tuga se uglavnom tu skuplja, tako da i onda je, jer što je nivo energije u telu niži, to su misli crnje.
što je nivo energije viši, to su misli vedrije. Tako da opet se vraćamo na disanje, da u mnogome utječe na... Sad ću to, moram baš da pogledam, to ima kod vas... Ima na Instagram profilu. Kako da ukucaju ljudi da pogledaju? Ima, ako uđu na YouTube Elizaveta Knežević, naći će jedan od videa je vežbe svesnog disanja, a na Instagramu u opisu profila, kad se klikne, ima 5-6 linkova, jedno je opet svesno disanje. Vidite, to nas niko nije naučio od Malena, niti nam je rekao da treba. Da, pa eto, ja sam oduševljena, mislim, ja sam jogu igrom slučaja upisala. E, to sam htjela za jogu da pitam. Da. Kažu da je to onako često povezuje s nekim pozdravima i s nekim sektama. Šta je tu istina? Pa znaš šta, mene ako pitaš, joga je fizička aktivnost kao i svaka druga, kao i pilates, ja kao i... Ja sam moram da prekinem, mislila sam da je meni pomogla da ja prodišem je ova ovdje. Jao! Hvala, molim, divno, i ja tebe. Mnogo sam divna i mnogo sam ponosna u vas i hvala ti što se me, ona je meni pomogla da ja prodišem. Tako da. Fenomenalno. Ovo je moja kuma bila. Hvala, kumo. Hvala. Znači, prvo da naučimo u stvari da dišemo. Kad naučimo da dišemo, onda ćemo sve lakše i da podnesemo. Ima nešto, neki dokumentarac ili neki, nešto naučno? Srđan Zirojević ima, on je radio eksperiment sa jednom devojkom koja je čak i disala, ali nije disala na nos, nego na usta. Znači, njoj su stavili tampone. Ne, on je radio eksperiment. Znači, da dokaže koliko je disanje na usta štetno. I koliko je neophodno da živimo, da dišemo na nos, zato što jako puno ljudi imaju neke devijacije i tako dalje koje ne rešavaju i ne dišu. I onda je pravio te eksperimente gde su devojci svaki dan vadili krv, merili pritisak, ona je se izjašnjavala kako se osjeća. Nestvarno. Poslaću ti. Naći ću link pa ću ti poslati da pogledaš pa ti možeš dalje negde. Ja mnogo volim da gledam te dokumentarce, zato vas i pitam, zato te i pitam. Da. Jer nekako, i čini mi se da su mnogi dokumentarci uklonjeni sa YouTube-a, ne znam iz kog razloga, ali ja pratim cijelu ovu priču o kojoj ti pričaš, tako da znam da je dosta. Sad, da li to da ne bi uticalo toliko na svest ljudi, ne znam, ali ja to ostavit ćemo to ljudima koji se bave teorijama zavere. Mi koji smo pogledali smo. Zato i volim da pričam o ovakvim stvarima, o ovakvim temama, jer smatram da su jako bitne i korisne. Znam da još dosta devojaka koje su radile intervenciju nosa, da imaju problem s tim da dišu na usta i da onako pravi hirurgijom baš i reći to, da koliko je to u stvari loše i koliko ne dovodi dovoljno kiselnika ni do svih vitalnih organa. Jeste, tačno, on je napravio taj eksperiment, ali inače ovo brzo vatreno disanje o kojem smo pričali, znači ono čisti sinuse i disane organe. Tako da imam dosta klijenata koji su kad smo krenuli da radimo i meni rekli da imaju kao neko zagušenje, ali kada su dovoljno dugo i uporno radili to brzo vatreno disanje, pročistila se. Da li je to razlog, na primjer, kad odemo negdje van grada, da je čist vazduh, da je jako onako baš čist vazduh, da nema gužve ljudi, mi onako prodišemo, ujutru se probudimo bez bola u glavi, u 5 sati, kao onako stari ljudi. Je li to kiselnik? Kiselnik. Da, to je nevjerovatno. A pitala si me za jogu, da li je vezano. Znači, to je jedna fizička aktivnost koja pokreće energiju u svim energetskim centrima, koja jača... Ali trebamo da radimo te tibetanci. Ja sam krenula jedan period da radim, pa sam čula da je sekta, pa sam prestala. Ali, samo malo razmisliš, kako može biti sekta to što ti uradiš pozdrav suncu? Sekta može biti možda neke meditacije, grupne, pa da neko dok vi nešto radite, nešto priča, pa možda, mislim, mada ja ni u to ne verujem, ali okej. Meditiraš ti? Da, radim meditaciju. Pa vođenu ili onako samostalno? Pa, imam uz neku muziku, moje koleginica Lava. Ne, Lava, moja koleginica, ona je snimila par tih nekih pesama, tako da eto uz nju radim, uz neke mantre vezano za majku energiju i tako dalje, mislim, ništa spektakularno. Ali suštinski joga kao joga je jedan fizički pokret koji, kažem ti, znači, pre svega daje našem telu elastičnost i našoj kičmi daje elastičnost, a naše telo je mlado onoliko koliko je elastična naša kičma, što znači podmlađuje telo. Zatim, jača zglobove, povećava gustinu kostiju, zato što te asane u nekim oblicima, one, ta stabilnost jača gustinu kostiju, što znači osteoporoza je daleko smanjenija. Podmazuje nam zglobove, pokreće metabolizam, varenje, znači čitav naš stomak. Ja recimo imam par klijentkinja koje su imale obstipaciju i nakon što su počele ujutro da rade taj pozdrav suncu, znači bukvalno nakon što urade, idu u toalet. Odu u toalet, da.
Tako da ne znam još niko kome ovaj, pozdrav suncu i joga naškodila, to je definitivno. E sad, svako ima pravo da veruje u šta god želi. Pa ja mislim da od toga sve i kreće jednostavno. Kako su ti misli, takav ti je život, ono kliše, ali tako je. Zanima me koja bi tvoja poruka bila ljudima koji žele to promenu, nesrećni su sami sa sobom, ne mogu više da lažu sebe, treba im promena. Evo, šta bi im ti sad savjetovala, odakle da počnu, kako da ti se javi, da im damo neki vetar u leđa da je sve rešivo. Znamo da ljudi koji ne izgledaju, izgledaju jako srećno i zabavno i uveseljavaju, drugi su u stvari jako depresivni i skloni nekim, ne daj Bože, i kakvim mislima i suicidnim i svakakvim, evo i sama si navela primer. Kako da im damo podršku? Pa moraju pre svega da žele zaista da to nešto promene, a onda da razmisle šta žele da promene i onda dalje da traže pomoć. Može da zapišu na papir. Da prvo razmisle, znači prvo čime su oni to nezadovoljni, šta je to što ih žulja u životu i da onda ako nisu sami u stanju da potraže nekog ko će im pomoći, mislim, definitivno. Ali ono što ja znam to je da zaista jeste sve rešivo i ja to dokazujem svaki dan svojim radom i svojim životom pre svega. Pošto je moj život bio onako jedan haos. Na kom polju je najveći haos bio? Sa čim nisi mogla onako da... Pa ne sa čim nisam mogla. Znači ja sam bila osoba koja se zdravstveno bukvalno raspadala. Znači ja sam imala stravične glavobolje, nesanice, meni su svi nokti na rukama otpali, meni je kosa otpadala, ja sam imala problem sa kičmom, hemoroide, herpes koji je jednomesečno izlazio po čitavom licu, probleme sa jajnicima, urinarne infekcije. Stalo nešto. Ja sam ostavila doktorima ono jednoosoban stan, bukvalno, ali me nisu spasili. Na kraju sam završila, znači dok nisam svoju glavu promenila, a to je način razmišljanja, ponašanja i to emocionalno stanje, to me učiš sada i ljute. Jest. Uf, teško je to sve promeniti, svi to znamo, ali eto, treba nešto početi. Pa nije, pa znam, da, jedno po jedno, pa mislim, ne možemo preko noći. Ili znaš kako? Vreme će svakako proći. Samo je pitanje šta ćemo mi sa tim vremenom uraditi. Koja ti je rečenica onako za kraj najviše promenila pogled na život i onako ti se urezala, bila okidač? Da. Rečenica koja se vrlo često setim, pošto sam ja godinama po Evropi išla na razne edukacije, da je bio Marka Ceta, jedan koji je, do duše to su bile edukacije vezano za marketing i prodaju, ali on je rekao kako su ljudi jedna vrsta koja vrlo često odustaje i ono što se meni uvek vrti u glavi, a to on je svaku edukaciju završavao rečenicom and never, ever, ever quit. I to je to. Znači samo da nikada ne odustaju, da istraju, jer za koga će ako ne za sebe? Tako je. To nam i brojni uspesi mnogih jako uspješnih ljudi dokazuju i pokazuju, samo se treba edukovati. Jeste, radno se. I potražiti pomoć. Hvala ti što si bila moj gost. Nadam se da ti je bilo prijatno, da ti je lepo prošlo. Objasnit ćeš mi za onu prošlost i budućnost, kako to da rešim, da ne kasnim. Sa mnom je bila Elizabeta Knežević, koju naravno možete zapratiti za više informacija na njenom Instagram profilu. A ukoliko vam se dopala moja emisija, možete lajkovati, ostaviti neki komentar i naravno pratite i dalje za više informacija, jer nikad ne znate ko će biti sljedeći gost i ko će nam dati malo više informacija. Ćao!